U dvorani klasične umetnosti Narodnog muzeja Zrenjanin održano je večer ruske romanse. Koncert su održali Senka Nedeljković sopran, Milos Milojevic bas, Aleksandra Karadžić klavir, Dunja Crnjanski klavir i Jelena Ergelasev tubić violončelo. Na programu su bila dela Glinke, Tchaikovskog, Rachmaninova. Ovo večer smo zamislili kao večer ruske solo pesme, odnosno ruske romanse, jer je to je onako ljubav svih nas koji večeras učestvujemo. I navca će sopa na čam, iz groba stajat barabanšik, i hodit on zadnji period, i pjot on drabot na tribogu, i v tjomni graba baraban, a kući ubudit pihotu. Стают молодцы егеря, стают старики гренадеры, стают из-под русских снегов, с роскошных полей калийских, стают с африканских степей, с горючих песков Палестины. 12 часов по ночам, 12 часов по ночам. Učestvuje Miloš Milojević bas. On je učenik četvrtog srednje razreda muzičke škole Sidor Bajić i student ruskog jezika na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Njega će za klavirom pratiti Dunja Crnjanski, koja je trenutno na prvoj godini Akademije umetnosti u Novom Sadu na odseku klavir. A violončelo će svirati Jelena Ergelasev-Tubić i za klavirom će biti i Aleksandra Karadžić i moja malenkost Senka Nedeljković, sopran iz Novog Sada. Ja sam ujedno i profesor u muzičkoj školi Isidor Bajić. Jelena, Sanja i ja već duže vrijeme sarađujemo i onako smo zamislili da ovo bude jedno večer posvećeno Zrenjaninu, pošto je Miloš baš iz Zrenjanina i tako se stvorila ideja za ovaj koncert.
Koncert je privukao veliki broj posetilaca. Publika je uživala u poznatim delima, a svaku numeru propratila je aplauzom. To su kompozicije Čajkovskog, Rahmanjinova, Dargomirskog i to su sve lepe pesme i nadam se da će publika uživati. Ruska muzika prvenstveno zato što svi je volimo i svi osjećamo tu muziku, valjda kao što smo Sloveni, pa tako nam je bliža. I Miloš studira ruski jezik i negde odatle je potekla inicijativa. Izvođači su to veče posvetili ruskoj romansi, jer i sami vole dela koje su tom prilikom izveli.